Dobro, to je samo početak grebanja. Biće toga još. Jel treba baš tu ovako da ide uvis ili malo op, malo ovako? Ne, dole, uvis, uvis. To je sad škola, pitanje škole, jel ovako ili onako? Uvis, uvis. Nena, jel ovako baš tu ili ovako? A? Evo ti radi mali filmić da poslije vidiš kako izgleda. Jebi ga, valjda treba da je malo gore. A gore radi valova.